Pazi, Davo, bo. Ven, pej. Vrič! Vrič! Pa, ko? Kolina, pojdi ga vrlo, zdaj. Super, še, to je pa prepustiti. Tu, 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 Zdaj to zgleda, kada je sapra. Zdaj je bravo ga pri. Hoći zdaj. Vidim to. Hoći pa gaj to. Hoći ti ga pri. Zdaj je bravo. Zašto ste ko ti? Ajde, ajde, gledaj, gledaj. Viš ovo je prebrač ti sve. Pizda smrdi. Kog tle neki smrdi, ej. A kdo dvaj prdno slučajno? Evo, 3 minuta bo se, ele. Gusti se. E, borba, borba. To mi dao, to mi spodi, a? Ej, kolega, to mi je malo na stanju, reko, ej. Zdraja, vi roki si je. Podstav nogo. Ali se pa kukam. Hoće probaš gazi biti? Aaaa! Šta ti uđe? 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 Arba, bravo, še, še, še. Stop. Nanga, nanga, plizaš nanga, ne sam da rade prošli, plizi nanga. To, še, dej, plinga, plinga, ne pa gazi. To, dej, kama sutra, to. S kolenom, ti, s kolenom. Dej, da, dej, da, pora. Dej, da, dej. Filip, stan pa, pa še imel kontrola večja. Dob. Runda.